Neke od nas danas su se probudile srećne, jer muzika i dalje poziva na ples, jer je baš sada vrijeme za nove radosti i stare prijatelje, jer se ljubav i dalje crta osmijehom najbližih, jer smo skupile hrabrost i oduvale strah. Otkrivanjem kancera dojke na vrijeme dobijate šansu za potpuno izlječenje. 90 dana besplatnih eho pregleda dojki na teritoriji Podgorice. Tu smo, držimo te za ruku. Ovo je prvi spot koji ima za cilj da podigne još svijest na još veći nivo koliko nam je važno zdravlje, koliko su nam važni preventivni pregledi, posebno kada govorimo o karcinomu dojke. Prvi spot koji je pozitivan, prvi spot koji zaista jeste ružičasti, prvi spot koji nekako daje neku posebnu energiju. Ali kada znate da je sve ovo pokrenula žena koju kada vidite, rekli biste da je ona sve okej, da ona nikakvih problema zdravstvenih nije imala. I dobro je tako kada imamo ljude koji iz svog ličnog iskustva na pravi način nam ispričaju i kažu sve ono sa čime su se oni suočavali, i onda ne budu sebični, nego onako pruže ruku, da te drže za ruku i da zajednički sve ono što vam se možda bude desilo ili možda nalaz bude onakav kakav ne možete ni u snu da zamislite da će biti, ali opet imate ljude pored sebe koji će biti tu uz vas da zajednički sve to prebrodite i da ishod na kraju bude najbolji mogući. I na moje veliko zadovoljstvo ovog jutra naša gošća je Milena Đergović. Milena, dobro jutro i dobro nam došla. Jedno dobro jutro, veliki pozdrav za sve gledalce, ali ja nisam ovdje gošća, ja sam stvarno domaća i zahvaljujem se mojoj televiziji Sedam na podršci u ovoj kampanji koja je zaista meni lično mnogo znači, ali sigurna sam da je od velikog društvenog značaja. Pa jeste, posebno jer zaista otvoreno govoriš sa svim onim sa čime se ti suočila u prethodnom periodu i koliko je to dobro skupiti hrabrost i biti toliko psihički jak da sve one momente koje si negdje sama sa sobom, štedeći svoje članove porodice na neki način, pristala da javno govoriš o tome. Pa ja moram da kažem da evo i devojke koje su, odnosno žene koje su u spotu, koje smo pogledali malo pre, Maja, Branka i Lela, one su, da kažem, preživele kancer dojke. 5, 8 i 11 godina su zdrave i one su zajedno sa mnom iskoračile u ovu priču. Ja sam htjela da budem primjer, pošto sam stvarno imala mnogo sreće, da otkrivam karcinom dojke na vrijeme, da to bude karcinom HER2 negativan, koji se, da kažem, najlakše leči, ako tako smijem da kažem, kada je u pitanju ova bolest, koji je najrasprostranjeniji i ukoliko se otkrije na vreme, da zaista su te šanse za preživljavanjem, za tim dugotrajnim aktivnim životom preko 90%, što ja volim više da kažem skoro 100%. Tako da sam imala tu sreću da ne idem na hemoterapiju i da sam na hormonskoj terapiji koja svakako nije prijatna, posebno prvih nekoliko mjeseci, ali sam htjela da pokažem da žene koje su bile na hemoterapiji i koje prolaze hemoterapiju znaju da odu posle hemoterapije na posao, a ne kada su na hormonskoj terapiji kao ja. Tako da mi smo žene stvorene da sve prebrodimo. Crnogorke kroz vekove su svašta trpele. Ja sam večito onako u enigmi kako su mogle da pretrpe tolike gubitke i da nastave sa životom i da budu vedre i da završavaju sve to što treba. Pa mi smo sad kao malo emancipovane više. Nadam se da ćemo zbog toga da više brinemo o svom zdravlju i da počnemo da pričamo o pozitivnim slučajevima. Iz razloga što do sada, evo prva ja, sam slušala samo o tome da se neko razboleo, kuku, gotov je, ćao, ja plačem, zovem sestru ili sestra zove mene, plačemo. To je toliko primitivno i uopšte nisam bila svesna toga. Mene je samo par osoba predavnom zaplakalo kada sam saopštila da imam kancer dojke. To mi je toliko odmoglo, toliko mi je bilo strašno i nekulturno. Ali u našoj kulturi je u suštini tako da mi kukamo i plačemo nad svima. Tako da, nisu se pominjale žene koje su preživele kancer ili koje se razbole, one ćute.
ćute, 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 kao da je to neka sramota, muka, ovo. Onda posle kad im je dobro, ćute, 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 kao da ne ureknu. Ili ne priča s drugima da ovome sa kojim priča ne pređe to. To su sve nekako, moram da kažem, izvinjavam se, primitivni obrasci koje smo prevazišli i ono što nam je potrebno je da čujemo da postoje te srećne priče, priče sa srećnim krajem, odnosno sa srećnim početkom novog života. Eto, moja sestra živi u Beogradu i ona mi govori, ne mogu da verujem prvih meseci, šta mi pričaš sve oko tebe, žene umiru, ovde oko mene sve žene od karcinoma dojke su žive, zdrave, putuju po svetu, idu, provode se na hemoterapiji, stave maramu na glavu, izađu u grad, druga stavi, periku, izađe na neku svirku, nije to lako, nije to pesma, to zna da bude preteško i ne zna se kad će koja tatura, hemoterapija, loše da padne, kad dobro, nekome iznenađujuće dobro, nekome iznenađujuće loše. Ali život ide i ono što je najčudesnije od svega, da žene koje se razbole od karcinoma dojke, sad pričamo o ženama koje teže prolaze kroz proces nego ja, da dobiju, ali evo i ja zajedno sa njima, dobiju neverovatnu snagu za životom, volju, toliku pozitivnu energiju, da što bi moja kuma rekla, Milena, ti si neprijatno srećna od kad ti se ovo desilo. Nekulturno si srećna što prolaziš kroz sve ovo, ali ja sam stvarno srećna što sam na vreme otkrila ovu bolest i što sam dobila drugu šansu za život. I to je bila ideja moja kada sam razmišljala šta bi trebalo da uradim, jer imam te organizacione sposobnosti i bavim se projektima ceo život. Nekako mi je moralna obaveza bila i tako sam umislila da nije tek tako ova bolest svratila do mene, nego da ja moram da nešto uradim po tom pitanju. I ako ovim projektom kod 2-3 žene presretnemo ovu opaku bolest i ako je pružimo drugu šansu za život, ja sam najsrećnija na svetu i negde je to ta poruka. Molim vas, vezano za projekat, idite naravno na pregled ako ne odete u sklopu projekta, idite svakako ne samo na pregled grudi, žene posebno moraju i na ginekološke preglede da idu redovno i na sve ostale. Baš je važno kod kancera da se otkrije na vreme i onda su šanse za potpuno izlečenje zaista skoro 100%. I upravo kada se vratimo na početak priče, da prosto ta stigma u društvu ćuti, ne pričaj, ne govori, ne daj Bože da ko sazna, pa se sve nešto, ne znam, skučeno. A onda sa druge strane imamo priču kako je važna psihička podrška, kako je važna porodica, kako sve se završava i sređuje u porodici. Moram da ti kažem. I čini mi se da upravo ta tvoja nekulturna sreća, to je nekulturno zadovoljstvo i taj tvoj široki osmijeh, je upravo rezultat toga što ti nisi krila, što si ti pričala i što ti zaista imaš najdivniju moguću podršku na svijetu. Jeste, moram da ispričam jednu, meni je to anegdota za neverovali ili da. Imam nekog predivnog komšiju u zgradi, ogromna je zgrada, mlad momak, jako kulturan, super. I kako sam ja istupila javno sa svojom pričom, on ulazi onako malo u lift, pa ne zna, pa dobro veče. Pa moram da vam kažem, vi izgledate normalno? Ja kažem, pa izgledam normalno. Pa ne, obično žene, znate, i neku manju bolest kad imaju, odmah propadnu. Ja kažem, kako propadnu? Pa tako fino, psihički, nekako okolina ubije, budu žigosane, a vi ste tako dobro. Ja kažem da žigošem mogu sam u sebe. Mene da žigoše ne može sredina. Koja je sredina? A pritom sredina je odreagovala tako da meni smeta što oni stvarno misle da sam ja gotova sa tom bolešću, zato što je to ozbiljna stvar. Ja moram da prođem kroz proces lečenja i uz naravno ogromnu sreću i disciplinu. Nadam se da ću to da prebrodim. Ja imam stvarno onako pozitivan stav o svemu, ali svi su, kako se ja ovako ponašam, kao da sam imala prehladu. Tako da ima ljudi koji stvarno misle da su žene koje su prošle te neke veće bolesti stvarno nekako falične i da nešto, mnoge su
već izrađala i decu, posle 5 godina je to od lečenja sasvim moguće i ima toliko nekih, da kažem, slučajeva i priča i mogućnosti da ukoliko se na vreme otkrije kancer i ukoliko dođe do tog izlečenja, da žene nastave zaista sa normalnim životom, tako da stvarno moramo o tome da pričamo, a da ima teških slučajeva, ima. Najveći broj slučajeva je zbog toga što se nije došlo na vreme. Kancer ne boli kada je u fazi kad može da se izleči. Što će reći da mi uopšte ne možemo da znamo da je u nama, kao što ni ja nisam znala. Sasvim slučajno sam otišla na pregled zbog nečega što me je bolilo na levoj strani, a otkriven mi je kancer na desnoj strani. Tako da baš bi bilo dobro kao što, da nešto iz mog slučaja žene nauče, da stvarno idu redovno na preglede i da ne vode se time, neće to mene, pošto je to bila moja vodilja, šta me sve snašlo, sigurno to neće. Bolest zaista ne bira, ima je svuda oko nas i zaista, barem 2 puta nedeljno čujem za novi slučaj da je neka žena iz moje okoline otkrila za kancer dojke, sad mi te informacije stižu onako češće zato što sam istupila sa tim javno pa me stalno zovu za savjet i tako. Baš je veliki broj obolelih, ali eto, ako baš mora da dođe do nekih žena, neka to bude na vreme. Evo, postala sam dosadna, neka bude na vreme, neka bude na vreme. Tako je, jer upravo Milena je tu da drži za ruku, da uhvati za ruku i ta ruka se ne pušta tako lako, a za sve to dobra leđa jeste upravo klinika Filipović. Jeste, pa ja sam imala tu sreću da mi dodeli nagradu dr. Mladen Filipović. I kako sam ja to održala govor gde sam pokrenula pitanje prevencije kancera dojke. On me nakon događaja susreo i rekao da je oduševljen, ganut i da me pita na osnovu čega sam se dotakla te teme. Ja sam mu ispričala da sam operisala kancer dojke i da sam baš tih dana započela lečenje hormonskom terapijom. I on je toliko bio ganut i ponudio je svu moguću pomoć. Međutim, ja sam, pošto je to u mojoj glavi već bila gotova zamisao i ime projekta, držimo te za ruku i sve, ja sam rekla, molim vas, sačekajte, moram da kontaktiram glavni grad. To su velika sredstva koja treba se izdvoje za ovo sve što sam zamislila. Pa da vidim da li oni žele da me podrže, pa ću onda da vam se javim. A on meni kaže kao, ali niste me dobro razumeli, ja imam kombi i pokretni ultrazvuk i ja ću da vam ga dam gratis na korišćenje. Tako da tu već nisam smela da stanem. Kontaktirala sam glavni grad, oni su istog trena pristali da budu pokrovitelji i jedna predivna ekipa koja se svakodnevno meni zahvaljuje na svemu što radim, a ja u stvari treba njima da se zahvalim. I naravno Investicioni razvojni fond koji je tu kao generalni sponsor. Tu je IDEA, Montenegro koji su zaslužni za vizualni identitet projekta i Monti Imprex koji su tehnička podrška. Dakle, skupili smo vrlo brzo, vrlo lako divnu ekipu ljudi koja je stala iz ovog projekta da omogućimo da se što veći broj žena pregleda besplatno. Dakle, imamo specijalistički kombi Poliklinike Filipović koji je trenutno parkiran ispred kuće zdravlja u Novaka Miloševa 50 u samom centru Podgorice i tu ćemo biti prvih 10 dana projekta. 7 sati dnevno, svakog dana osim nedeljom, vršit će se besplatni eho pregledi dojke. Mora da se pozove naznačeni broj telefona. Više ne možemo da primamo putem maila zakazivanja, zato što se ogroman broj žena javio. U samo 2 sata od kad smo u petak popodne vizual stavili na društvene mreže, prijavilo se 100 žena. Do ponedeljaka ujutru, kad je počeo u stvari projekat, prijavilo se 500 žena i mi mislimo da ćemo već za dan, dva ispuniti čitavu kvotu za 3 meseca. To je nešto oko 1300 žena, možda i malo više. Tako da evo, baš smo ovih dana, odnosno od juče u nekoj zamisli kako da sad pružimo svim ovim silnim ženama koje se i dalje javljaju, to je reka žena, na naše iznenađenje i veliko zadovoljstvo, na koji način sada da uspemo svakoj od njih da izađemo u susret, pogotovo što su i dr. Filipović i gradonačelnik pozvali ne samo građanke, sugrađanke u stvari, građanke Podgorice, već i sve žene iz čitave Crne Gore da dođu na besplatan pregled.
ne znam šta ćemo da učinimo, daćemo sve od sebe da nekakvu ekstenziju projekta napravimo, ali eto mogu da kažem prvog dana projekta, projekat je uspeo i skoro onako uslovno rečeno zatvoren. A ono što je specifično kod ovog projekta je da svakoj ženi koje se pronađe potencijalni problem, pošto se projekat zove Držimo te za ruku, mi tu ruku, kao što si rekla, nećemo pustiti, već ćemo sve moguće usluge koje ima Poliklinika Filipović pružiti ženama besplatno, od mamografije do eventualno biopsije, psihološke pomoći. Dakle, sve će dobiti u samo nekoliko dana, da ne bi bilo tih iščekivanja. Eto, ja sam i uz pomoć prijatelja i miksala sam državne i privatne ustanove, pa sam čekala na rezultat 20 dana, što je najteže bilo meni od svega. Čak kad sam zvanično dobila informaciju da bolem od kancera, osjetila sam neko olakšanje koliko je najgore bilo čekati rezultat. Tako da kao da mi se neka radost javila, evo sad znam šta je, idem, konačno znam i idem na to da se izborim sa čitavom situacijom. Tako da ove žene će dobiti u par dana čitavu tu pomoć za koju ja evo nisam znala da postoji, recimo u Poliklinici Filipović, kad je mene snašao problem, voljela bi da sam znala, ali evo sve je na kraju dobro ispalo za veći broj žena. Tako da se nadam eto, da će žene da poslušaju ovo moje gostovanje, da će da se javljaju od sada isključivo na broj telefona koji je naznačen, a ne na mail. Na mail bih voljela da se javljaju sve žene koje imaju strah od pregleda ili neku nedoumicu i ja sam spremna zaista, ako naravno zakažu, uspiju da zakažu pregled, ali evo nadamo se da ćemo stvoriti uslove da sve žene koje požele zakažu pregled, da ih sačekam ispred kombija, da porazgovaramo, da se malo podružimo, da popijemo neki čaj ili kafu, mogu i da ih držim za ruku tokom pregleda. Dakle, pregled traje 10-15 minuta, ništa ne boli. Jedino taj psihološki možda pritisak da možda eto u moru svih tih loših vesti i gde god da se okrenete da je zaista karcinom pronađen kod ljudi koji se nisu nadali, pa možda pomislite eto možda će meni, ali neće naravno svakoj ženi. I to je prosto nemoguće i zaista je uvek bolje sve pre nego kasnije. Tako je, bolje spriječiti nego liječiti i malo čas si kazala problem koji je snašao mene, meni se čini da si ti snašla problem. I svega ovoga. Rekao je meni doktor Filipović, nešto mi ispričao neku svoju ličnu priču i onda kaže drug, mu je rekao strašnu stvar, smrt ne voli kad mu se smeje u lice, odmah ode, nije mu zanimljivo. I onda je on meni rekao neka tako bude kod vas. I ja se evo iskreno nadam da će biti tako. Pa dobro, i kuma je dobro rekla, nekulturno srećna. da. Tako da podržavamo. Imam i razloga, da. Ali u svakom slučaju, da li negdje sve ovo dozvoljava vremenu da se malo oni nakiti prave? Šta se dešava sa mitoproar? Pa trenutno ne. Samo reagujem kad žene nešto naruče od nakita i onda zaista sve napravim u dogovorenom roku. A sad ja onim tempom kojim sam naučila da radim, ne, postoje sad trenutno važnije stvari koje su stvarno, uvek ima preče od prečeg. Tako da je najvažnije zdravlje, pa ćemo onda zdrave moći i da radimo sve. Tako je, ko zna, možda se otvori neka velika fabrika od svih ovih žena koje su uhvatile Milenu Đergović za ruku, a Milena tu ruku ne pušta. Milena, hvala na izdvojenom vremenu. Naravno, mi ćemo biti tu da podržimo sve one prave stvari, jer naša misija jeste da podržimo prave stvari, da podržavamo prave vrijednosti i naravno javnost ćemo blagovremeno obavještavati o svim onim segmentima, dodacima kada je u pitanju projekat Držimo te za ruku. Hvala ti i budi i dalje tako nekulturno srećna. Hvala puno na podršci i veliki pozdrav za gledalce. Poštovani gledalci, ovom lijepom pričom, pozitivnom pričom, nekulturno, nasmijanom i srećnom pričom mi ćemo završiti ovo naše jutarnje druženje i zaista, kako vas drži Milena za ruku, držat ćemo vas i mi zajedno sa njom i podržati sve ono što se bude radilo u periodu ispred nas i naravno blagovremeno vas obavijestiti kako i na koji način će ovaj projekat biti nastavljen i naravno zamoliti dame i naše sugrađanke da budu strpljive, da se ne
ljute puno ako nešto u datom trenutku nije kako su one zacrtali i zamislile, jer sigurna sam da će na kraju naći se neko rešenje i da ćemo svi biti srećni i zadovoljni.